Ratni veteran nije zanimanje. To je status ljudi koji su učestvovali u ratu i u Srbiji ovaj status postoji više od 100 godina, još od Balkanskih ratova. Isto toliko dugo postoje i problemi. Važno je reći da ljudi uglavnom ne postaju ratni veterani svojom voljom, već ih mobilišu u vojsku ili ih rat zatekne na redovnom odsluženju vojnog roka. Darko Anđelković, ratni veteran iz Raške, je u martu 1998. godine otišao na redovno odsluženje vojnog roka, ne sluteći šta ga čeka. Sam odlazak u vojsku u marta, sve naravno po srpskom običaju, znati sami, ispratnica, odlazak na Kosovo, bio sam raspoređen u Peći. Tog marta, 22. marta sam otišao u vojsku. Pa sve je super, mislim, to sam prihvatio jer meni je čast i bilo da odem u vojsku, kao i mojim roditeljima da mi isprate u vojsku. Jer zna se, znači, svako ko napuni 18 godina mogu je svakog trenutka da očekuje taj vojni poziv. Kao i svi mladi ljudi, Darko je pratio savete starijih koji su bili u vojsci, da sluša i poštuje svoje starešine za vreme vojnog roka koji je zvanično trajao 12 meseci. Posle prvih vojničkih dana, krenuli su sukobi na Kosovu i Metohiji, a Darku se nije sedelo u kasarni. Kao mlad vojnik, odmah sam rekao sebi, gledat ću da nekako zamolim komadanta da me odmah pošalje na teren, jer iskreno bude malo mi je smetala cela ona priča, rano ustajanje, brijanje i sve to. Već sam prošao obuku, kažem, bio sam na gađanje. Na prvo postrojavanje zamolit ću komadanta Đurkovića, koji nam je tada inače bio komadant kasarne, zamolit ću ga da me pusti na teren. I to mi je pošlo za rukom. Već posle 5 nedelja našao sam se na terenu. I nikad se više nisam ni vratio u kasarnu, svo vreme sam proveo na terenu, znači do zadnjeg dana dok sam bio u vojsci. Odlazak na teren bio je odlazak u rat. Darka je sačekao neprijatelj koji nije opraštao greške, a na terenu je vladala drugačija i snažnija disciplina koja je ljudima čuvala glavu. Veći deo 1998. godine Darko je proveo u borbama protiv šiptarsko-terorističkih snaga, kako su se zvanično nazivali pripadnici Oslobodilačke vojske Kosova. Početak rata zatekao ga je u okolini Peći, a sredinom aprila njegova jedinica iz sastava 125. motorizovane brigade vojske Jugoslavije upućena je u rejon Karaule Košare. Pakao koji mnogi borci opisuju bio je iz dana u dan sve gori. Darko je prvo raspoređen na levo krilo oko brda Maja Glava, gde su vođene teške borbe, a često su se u jednom danu menjala sva 4-godišnja doba. U jednom trenutku njegov vod je sa levog prebačen na desno krilo na vis Rasa Košares. Sam dolazak na Rasa Košares te noći oko 11 sati je bio užasan. Vreme je bilo hladno, sneg je bio na nekim mestima i preko metar. Došli smo do samog tog visa Rasa Košares, gde smo ugledali 5 ili 6 tačno naših mladih vojnika mrtvih. Tada je poginuo Tibor Cerna i još tih 5 momaka kojima ne znam tačno ime. Znam da smo ih izvlačili tu noć i da smo baš tu gde su oni poginuli mi zaposeli položaj. Zatekli smo našeg komadanta Đurkovića, Ljubinka Đurkovića, pukovnika, sa 5 ili 6 mrtvih vojnika gde je bio, skinuo je sa sebe svoju jaknu, pokrio je baš tad Tibora Cernu i znam da smo ga našli u nekoj fazi gde čak nije mogo ni da priča koliko se smrzo, koliko je hladno bila ta noć. I samo je uspio da nam kaže, momci, vodite računa ovde, imamo snajper koji dejstvuje izbliza, koji je naneo sve ovo što i vidite sami.
čuvajte se od minobacača, gledajte da se ukopate koliko možete tokom noći, jer već od ujutru će vas čeka mnogo težak zadatak. Međutim, nije samo naredno jutro bilo teško. Poginuli mladići, ratni drugovi, su Darku i njegovim saborcima dali dodatnu snagu da ne bude povlačenja i predaje. To je bio jedan front koji je delila samo jedna livada od 50-60 metara. Znači, bukvalno, u nekim momentima čuli smo njihove psovke i naravno uzvraćali naše. Znači, front je bio veoma blizu, svakog dana je bilo dejstvovanje, svakog dana je bilo i ranjenih i nastradalih vojnika i tako. Teška situacija mnogo. Više puta smo pokušavali juriše, napade. Čak smo jednom prilikom imali pomoć tenkovskog voda gde su nam u jednom momentu i dva tenka došla na mnogo nepristupačno mesto. Došli su da nam pruže podršku i da napadnemo i da uradimo sve što je moguće, sve što je bilo u našim rukama. Pokušavali smo na razne načine. Borci na Prokletijama u rejonu Karaule Košare nisu imali predstavu šta se dešava na drugim delovima fronta, kao ni da se bliži kraj rata. Potpisan je Kumanovski sporazum, a vojska i policija su se po naređenju povukli sa Kosova. To nam je kao borcima mnogo teško palo, jer tek smo onda bili svesni celokupne situacije. Ipak smo ostavili tu 108 mladih života. Te godine i prethodne 98. tu bilo 11 poginulih, da ne zaboravimo i to, to je znači ukupno oko 118 mladih života. I jednostavno, nekako smo se emotivno vezali za celu tu šumu, za Prokletije, za Košare i mnogo smo teško podneli samo to povlačenje. Mnogo teško. Posle rata i posle 5. oktobra se uglavnom ćutalo o bici za Košare, a posledica toga je slaba briga države i društva za ratne veterane. Oni se nisu borili za političke opcije, već za svoju zemlju. Samo to ćutanje tolike godine vezano za našu bitku je više bolelo borce sa Košara nego sama bitka na Košarama. Ja kao jedinka sam se snašao kroz život, jer sam ja sam na Košarama i naučio da se ne predajem i da se ne plašim ničega, sem Boga. To je jedna dobra stvar koju sam izvukao, eto, i pouka iz cele ove priče. Darko Anđelković se snašao u životu i u finansijskom smislu kaže da lepo živi. Njemu nisu potrebne privilegije, ali boli činjenica da status ratnog veterana još nema dovoljno veliku težinu u Srbiji. Jedini mi nemamo pravo ni na što, niti smo dobili bilo kakve povlastice koje nas sleduju. Dosta je prvo da se uhvatimo eto, za Kosovo, pa kasnije za Republiku Srpsku, za Bosnu, za Hrvatsku. Svi njihovi veterani su uvaženi u njihovim državama i dobili su svoja prava. Mi u našoj državi nemamo ništa. Nikakva prava, nikakve povlastice. Mi smo najobičniji. Darko je s pravom ogorčen, a ohrabruje činjenica da država, odnosno nadležna ministarstva, rade na donošenju posebnog zakona koji će regulisati prava ratnih veterana. Darko Anđelković je sam prikupio najveći deo novca za podizanje spomenika herojima sa Košara. Pa, inicijativa za spomenik se napravila preko medija, tačnije Srpski telegraf je pokrenuo inicijativu za skupljanja novčanih sredstava za podizanje spomen obeležja za sve saborce i vojnike koji su dali svoj život za otadžbinu. Sama ta pomisao, s obzirom da sam bio na Košare, u meni se stvorila ideja da pomognem u celom tom projektu i krenula mi je za ruku. Pozvao sam Srpski telegraf i obećao